Bojan Kostić, evo nas ovde na Vašaru, rekao bih da je interesovanje veliko, vidim tamo je velika gužva, krenuli su se prijavlju oni koji su pre svega za kafana, kako je rekao. Dakle, kako je prvi utisak? U ovom trenutku još uvek ne mogu se izjasniti o tome da li interesovanje veće no ranijih godina isto ili malo manje, ali svake godine imamo ovakve gužve, tako da očekujem da i ove godine Vašar, ako je sudeći po interesovanju, bude makar iste jačine kao i prošle i nekih ranijih godina. Odgovornost je velika, mnogo će ljudi doći, uslove ste postavili, ajmo redom o svemu. Tako je. Ja sam ovu priču koju ću vama da ispričam i ranijih dana pričao, odgovornost jeste velika, potrebno je uraditi i sprovesti niz aktivnosti, sinhronizovati rad određenog broja organizacije, inspekcijskih organa kako bi ova manifestacija na pravilan način mogla da bude sprovedena. Naime, sinhronizovati rad javnih preduzeća, vodovoda i kanalizacije, elektrodistribucije, inspekcijskih organa tipa veterinarske, sanitarne, komunalne inspekcije, dogovoriti saradnju i tražiti urgenciju policije, što saobraćajne policije, što policajaca koji su zaduženi za suzbijanje određenih krivičnih dela koja se, nažalost, kada su ovakve gužve u pitanju... Uvek moguće. Ajmo redom, to je prvo. Drugo, što se tehničkog dela tiče, vidim ovde se obeležavaju parcele, ono voda, struja, u kojoj smo tu fazi? Tako je, što se parcela tiče, naše ekipe su pređašnjih dana obeležile parcele koje će danas biti izdate, to je prodate njihovim vlasnicima u dane Vašara. U ostalom delu trafo je, kako sam obavešten sa terena od naših radnika koji sprovode ovu podelu placeva, postavljen juče, a struje će našim korisnicima početi da se isporučuje preko sutra, znači u subotu. I faktički sa tim činom bit ćemo spremni da od nedelje krenemo da radimo. Hoću da kažem da ono što se tiče komunalca, da je 80 pa i možda više posto poslova već obavljeno, tako da će Vašar... Da li znači da od nedelje ljudi koji zakupe prostore mogu da funkcionišu? Mogu. Da. Mogu, to je, sledeće... mogu jer će im električna energija biti početa da se isporuču. Kakvi su uslovi? Pod kojim uslovima oni dobijaju parcele? Što se uslova tiče, vrlo je jednostavno. Ko je bio korisnik određene parcele prošle ili nekih ranijih godina, ostaće korisnik i ove godine. Njega čeka to mesto. Ukoliko se bude pojavio, tako je. Ukoliko se bude pojavio. Vi imate različite uslove što se tiče cena, zakupa, veličine prostora. Tako je. Po čemu računate? Po kvadratnom metru ili po radnji, vrsti radnji? Određene cene se formiraju prema vrsti radnji, a neke druge cene se formiraju prema da li dužnom metru ili kvadratnom metru, uglavnom. Ono što možda u ovom trenutku najviše interesuje i naše građane i korisnike usluga na Vašarištu, a to je da cene ostaju nepromenjene u odnosu na prethodnu godinu. Ovo je prvi razgovor, vidjet ćemo se još jednom kad već budemo otprilike znali šta je stiglo, šta će se ovde biti. U svak slučaju, vaše jednom u godini i Piroćanci to jedva čeka. Tako je, slažem se s vama. Hvala vam lepo. Neka je sa srećom. Hvala.